tai tolle. Ovo nije moj otac. To je moj odraz. Ne. Pogledaj bolje. Vidiš? On živi u tebi. Simba. Oče! Simba, zaboravio si me. Ne, zar bih mogao? Zaboravio si ko si, pa si zaboravio i mene. Pogledaj duboko u sebe. Nosiš mnogo više od ovoga što si postao. Zauzmi mesto u životnom krugu. Kako da se vratim? Nisam ono što sam bio. Simba, seti se ko si. Ti si moj sin. Zakoniti kralj. Seti se, ko si. Ne, molim te, ne odlazi. Seti se. Oče. Seti se. Ne ostavljaj me. Seti se. Šta to bi? Vreme? Vrlo neobično. Slažeš se? Da. Izgleda da se vreme menja. O, promjena je dobra? Da, ali nije lako. Znam šta mi predstoji, ali ako se vratim, pogledat ću prošlosti u oči. A baš dugo sam bežao od nje. Jao, ovo boli. Što si me udario? Nije važno, u prošlosti je. Da, ali još me boli. O, da, prošlost ume da boli. Ali reći ću ti da možeš ili da bežiš, ili da učiš od nje. A, vidiš? Dakle, šta ćeš sad? Prvo ću da ti uzmem štap. Ne, štap! Hej, kuda si krenuo? Idem kući. Dobro, idi, kući se odavde. Hej, hej, probudi se. Ne bojte se, momci, ne bojte se. To sam ja. Nemoj to više da radiš. Mesožderi. Jeste li videli Simbu? Zar nije s tobom? Bio je, ali sada ga nema. Gde je? Ovde ga nećeš naći. Kralj se vratio. Ne mogu da verujem. Vratio se. Vratio? Kako to misliš? Hej, šta se opet događa? I ko je majmun? Simba će izazvati Skara. Koga? Skara. On ga smara? Ne, to mu je stric. Majmun mu je stric? Ne, Simba će izazvati svog strica da bi preuzeo presto. Aaaa.